Zakonsko rešenje je odlično. Zakon je inkluzivan, on podrazumeva uvođenje dece u nastavu prema mestu gde žive, dakle ono što zovemo redovne osnovne škole. Mi smo u Novom Sadu imali užasan problem, zato što su romska deca koja nisu pohađala ni predškolsku ustanovu, niti su učestvovala u tom nekom procesu obrazovanja do osnovne škole, na testovima za prvi razred osnovne škole pokazivala lošije rezultate od drugih, i po pravilu bila smeštana u školu dr. Milan Petrović, odnosno specijalizovanu školu, i na taj način, zbog toga što se time tada nismo bavili zadnjih 20 godina, smo imali generacije romske dece koje su sa malo truda mogli da idu u potpuno redovne škole, imaju mnogo drugačije školovanja, možda i profesionalnu orijentaciju i da ne kažem sudbinu. Čini mi se da je glavna odgovornost države u ovom trenutku da sad stvarno ozbiljno i sistematski krene u sprovođenje tih planova i da se to prati. Znači, da ne samo da radimo, nego da pratimo šta smo radili i da se onda istovremeno da popravljamo ono što uočimo da ne valja. Dakle, da li to država radi? Država može da uradi mnogo više. Znamo da učenicima je u prvom razredu veoma teško, pogotovo ako na vreme ne krenu u predškolsko. Možda bi naša preporuka mogla biti i da nas čuju oni dalje što planiraju, da učenici romske nacionalnosti možda mnogo ranije krenu besplatno, znači da im to ne bude ono opterećenje da li decu da šalju ili ne, da zdravstvo malo se pozabavi zašto se ne uđe u tu sredinu i po tom pitanju na samom tlu, na samom terenu to odradi. Zgodno je za hranu, pržimo ga i barimo i malo ne marimo što daje svako dobro jaje. Pedagoški asistenti, asistentkinje u školama čija je uloga da upravo rade s romskom decom su izuzetno važni. To je jedan od recepata koji se pokazao u praksi jako dobar, ali je pitanje zašto u gradu Novom Sadu radi samo u jednoj jedinoj školi romski asistent. Ima bar 6 škola u gradu u kojoj je izuzetno visok procenat socijalno ugrožene romske dece. Obrazovanje koje se radi sa priučenom radnom snagom, sa priučenim nastavnicima nije onaj najuspešniji. Dete je složen objekat sa kojim treba i psihološki, i pedagoški i stručno raditi i zato treba obrazovati nastavnike. To je jedan problem, drugi je svakako finansijske prirode. Mi sa finansijama, što se tiče Zorice, našeg romskog asistenta, nemamo sa tim nikakvih dodirnih tačaka. To rešava ministarstvo, znači finansije. Ona se ne nalazi na našem platnom spisku, nalazi se na platnom spisku ministarstva. To je jedno. Drugo, oskudne nadležnosti lokalne samouprave koja to, nažalost, ne može da pomogne i isprati na pravi način i način na koji bi mi svi to voljeli. Da li onda postoji ta neka formalno pravna prepreka da pokrajina uloži novac u romski asistent ili to može samo Republika? Nema formalne prepreke, nego nema sredstva. Samo sredstva. Apsolutno smatram da se za tako nešto mogu obezbediti finansije. Na kraju krajeva, ako gledamo iz ekonomskog ugla, tako jedno malo ulaganje će doneti puno ušteda nekih u budućnosti. Znači, nećemo imati ljude koji su socijalni slučaj sutra, nećemo imati nezaposlene i tako dalje. Roditelji sad mnogo više šalju decu u školu, imaju poverenja, znaju da ovde mogu da završim, mada je još svijest kod roditelja još nije sasvim razvijena, da je naravno to školovanje njihove dece izlazi iz tog kruga siromaštva i da oni moraju da dolaze u školu. Radimo na tome i imamo i rezultate. Obrazovanje je najbolje protiv siromaštva. Tokom školovanja i obrazovanja čovjek dolazi do svog stabilnog posla, do svoje zarade, svog hleba. Lepo je to kad čovjek ima svoj posao i kad ima svoju platu. Mislim, danas u današnje vreme niko neće ti dati koji dinar tek tako. Zato je školovanje
najbolji način da se izlazi iz siromaštva. Ako idem u školu, ako završi školu, pošto idem, ne znam, zaposliću se, imaću svoj posao, svoje pare, ne znam. Znači, bitno mi je da idem u školu. Bez škole sam niko i ništa. A sa školom šta ćeš biti? Pa sa školom nadam se da ću biti čovek razuman i da ću imati posao da radim koji ja želim. Moje je uverenje da samo jedna generacija Roma koja bi se iškolovala i koja bi, ne samo, kad kažem iškolovala, ne mislim na osnovnu školu, čak ni na srednju školu, znači koja bi stekla jedno solidno obrazovanje, ona bi potpuno promenila život sledeće generacije. Potpuno. Ta nova deca bi rasla u potpuno drugačijim porodicama, imali bi sasvim druge šanse za normalan život i razvoj, kao što imaju na kraju deca iz ostale populacije. Ako budeš imala dete, hoćeš ga upisati u školu? Hoću, naravno. I daću mu veliku podršku da ide da samo napred. Zbog čega? Šta misliš da će mu to doneti? Mnogo uspeha, kako se kaže, brate? Pa ne znam, mnogo uspeha, možda ako bude malo više pametniji, neku slavu i tako to. Možda će se i on isto uključiti u neki projekat, ali ću ga ja uvek bodriti i pružit ću mu šansu, kao da kažem, podršku će imati od mene. Vojvodina kao drugi svet, ponovo sa vama za 7 dana na istom ovom mestu, a ako ste nešto propustili, pogledajte nas na internetu.